U serijalu TV Lica kao sav normalan svet za 18 godine koliko postoji, intervjuisala sam više od 600 ličnosti. Neki od njih su nas umeđu vremenu napustili. Ova emisija posvećena je TV licima koja nećemo zaboraviti, muzičarima koji su toliko poznati da je dovoljno reći Luis i Cune. Dobar dan! Hoćete danas ceo dan da prevedete uz ekipu TV Lica? Pa ne znam da li se to može. Pa nekako će moći. Zdravo, ja sam Tanja. Dakle, tata ima naslednika. Da. Da, oni da peva, ali više voli da svira bubnjeve. I ovako počinje uobičajeno dan to, vozite dete u vrtić kad ste u Beogradu. Da, kad sam tu. Što baš nije često. Pa, kad nisam negde na putu. Nisam ja slučajno počela emisiju tako što sam stopirala, ali kažu da vi nemate premca u stopiranju, da ste jednom periodu života neprekidno stopirali. Da. I da ste imali razne dogodovštine te vrste. Ovo sviralo? Ovo? Pa nema baterije. Luise, ljudi hoće da stanu kad vide nekog ko stopira? Da. Zavisi šta je čovjeku koji stopira, šta je u glavi. Često. Zovite. Samo mi recite, koliko traje taj rad na emisiji? A ja sam gost Sanje Doležal, ili? Da. Važi. Jel vas svakog dana zivkaju novinari? I dana, i jutra, i uveče, i u noću, i stalno. I kako birate gde ćete se pojaviti, a gde ne? Gde mogu. Na žalost novinara, problem je što sam ja vrlo često na putu. Ja mnogo volim da skitam i bez razloga. Naprimer, Japan. Samo Japan. Aljaska. Aha. Znate da sam bio... Čula sam, ali nisu čuli gledalci. Onda... Sad recimo radujem se ovom jazz festivalu u Tunisu. Tu ću biti sa bendom, poznam sam baš od samog festivala. A kako odlučite koja je destinacija kad putujete? To otkud Aljaska, recimo? To je na neki način poklon bio Yamahe za produkciju ploča. Pa su me oni poslali tamo, pa smo onda tamo malo muzicirali. A malo se provodili. Mislim, provodi i nije bio neki. Nego je interesantno što je ipak bila Aljaska. Kad bi sebi to priuštio. Ima prednosti ta muzika. Nemo se... Luis, jel nosite spisak što se sve kupuje na pijaci? Ne, pa nije. Retko kad idem na pijac, baš s razlogom da kupim nešto. Više idem, jer retko ko ustaje rano. I ovo je za mene već kasno. Ja idem tamo zato što... Vozimo, Andrej i ja,
jednom idemo zajedno iz vrtića, prolazimo pored spomenika Vuka Karadžića, on pita, ko je to? Dakle, to je Vuk Karadžić. A on pita, a šta svira on? I onda se ja pređem, počnem da mu pričam da je to čovjek koji je izmislio na neki način našu azbuku, e onda i sledi pitanje šta je to azbuka i tako u nedogled. Da, sad je to faza. Samo sa njima je prelep. A vi imate petaru dece? Da. A ovi odrasli, koliki su oni? Oni su veliki, baš veliki. Znači, najstariji ima 33 godine. On je 74. godine. Onda nekako stanemo ovde. Da. Zoveš da se vratim, bolna ne bila. Sama si i zato patiš, koja nekada. Ono što nedostaje u našoj priči koja je bila onako isprekidana na Kalenićevi pijaci, o toj biografskoj liniji, u stvari ta priča kako ste uspeli da se izborite da idete u muzičku školu. Ja sam inače polagao muzičku u gimnaziji. Polagao sam, znači... Kao sto znači ket. Ket iz muzičkog, a pet iz mateša. Da, vam. Pa kako to? Pa tako su smatrali su oni da... Ja kažem ovom profesoru da bi ja volao ipak da idem u srednju muzičku. On kaže, ti nećeš nikad tako tamo da odeš. Jednog dana je, pred polaganje tog ispita, došao je moj otac, kaže, znaš šta? Ipak idi ti, ipak ti to voliš, ipak ti idi tamo. Inače sam kupio majici jedan prekrivač, pa sam zadovoljan, a ti položi ovo pa idi. I ja položim muzičku, pa odem da polažem prijemni u Niš. I tako krenem. A dobro, posle muzička akademija je došla kao nešto što je normalno, fakultet muzičkih umetnosti. Da, otac mi je rekao, znaš šta kaže, otac mi je imao infarkt. Ja mislim 67. 69. On kaže, ne znam da ću moći da te podržim što tiče fakulteta, ali razmisli kako ćeš. A primijeli ste iz prvog na fakultetu muzičkih umetnosti. A vratili ste mu se kad? Prošle, pretprošle godine? Kad ste rešili da završite fakultet? Pa pretprošle godine. U kojoj to godini života? Šta je to, 52. 53. 51. 51. Kako je izgledao povratak na fakultet? Pa mislim da drugačije me gledaju svi. A šta kaže? To su prostori koji su na neki način moje kolege bili nekad. Pa ste završili ili ste odustali? Ili čekate 60 godina pa da nastavite? Nisam diplomirao. A ja sam ranije 70. početkom 70. godina upisao i saksofon i solo pevanje. Solo pevanje sam završio dve godine. Ali dobro, mislim, školu. U ovom poslu ima izuzetnih majstora, muzičkih majstora koji nisu završili. Dobro, šta vam je hvala? Šta vam je onda bio motiv s 50 i nešto da se vratite na fakultet? Telo mi se. Ne kuni me, ne ruži me, majko. Ne pitaj me za sudbinu moju. Sve što imam za nju dadoh, majko, ne kuni me.
ne ružim, majko. Danas će gledalci imati prilike da vide da u stvari vi nikad niste kod kuće. Da je to i kad ste u Beogradu, uvek je neko zujanje, neki obilazak. Kako utičete na vaspitanje vaše dece? Na daljinu? Kako se zove? Maternje vaspitanje. Aha. Zato postoje majke? Ne, da. Moj sin Marko, koji sad ima 21 godine, najbolje rekao, kaže... Tate su za volenje, a mame su za maltretiranje. Pa dobro je to podela. Da, na neki način. Dobro, sad ćemo imati... Andrej, možda ti kaži... Pazi, ja se ne mešam kad mama vikne, hoće nešto malo žustrije da kaže. Dobro, ja se tu ne mešam, znaš. Žao mi je samo kad viče. Vi, majke, umete da budete vrlo grube. Žene su, inače, po prirodi vrlo grube. I nama, muškarcima, pričinjavaju uvek bol. A odakle takav ženomrzac u čoveku koji ste tri puta ženio? Ko je to? Pa mislim, to vi žene ste grube. Ja, evo, ovako kažem, sve žene na ovom svetu volim puno. Ali znam kako su. Kako ste upoznali sadašnju ženu? Pa, došlo do mene kući i upoznali se. Došlo je da radi kao... Sekretarica i rekla je... Sekretar, da. Šta je prva rečenica koja vam je rekla? Vi ste meni toliko grozni... Ne, ona je rekla da kad je jednom gledala neku emisiju gde sam ja bio, brzo je sklonila, kaže, mnogo sam je smarao. Znaš šta, ja na televizijama retko kad imam sagovornika kao tebe. I obično ljudi ne znaju, mislim, voditelji ne znaju šta hoće. Bude ono prvo pitanje, pa zašto vas nema, ja kažem, evo me. Šta još pitanje? Ništa posebno u suštini. Ona je vrlo, inače, vredna osoba. Luisov, čovjek fenomenalna kora. Sve je u tri kući. Radi žena, ima asistenta i beba ide kod knjigovođe divota. Ovo je sreća za svoje. To je tek peto dete. Vidjet ćemo kako će šesto, sedmo. Koliko ste rešili dete? Bar sedmoro. Pa lepo. I sad neko kaže ima problema s natalitetom. Pa ima. Znači, to ste vi, žene, egoiste. Nećete da... Što zbog linije, što zbog slobodnog vremena, znaš. I onda kad rodite drugo, već kažete, zbog tebe sam upropastila svoj život. Dobro, s prvom ženom imate jedno dete, jel? Da, sa drugom dvoje. I sad Silvana dva sina. Dobro. Ja se nadam da neću da menjam žene. Za sledeće dvoje dete. Ovo je mesto gde se pravi muzika. Nije, nego da se pravi ono što je u vezi muzike. Znači, aranžmani, čak se... Nijelo, ono što smo počeli da pričamo, činjenica da ovde baš nije bilo ni lako ni lepo živeti poslednjih, pa desetak, 15 godina, jel, kao kad su prošle one zlatne neke godine u kojima se putovalo, pa nešto, bila velika zemlja, pa pasoš koji je vredeo. I onda, kogod je bio gost u ovoj emisiji, u stvari je svedočio o tome da je živeo ko sav normalan svet, čekao red za ulje i mleko, preživljavate neke godine. Kako vama to izgleda sad iz ove perspektive? Dobro, iskreno rečeno, ja nisam čekao u red. Ni za mleko, ni za... Pošto sam ja bio često za vreme rata i za vreme bombardovanja. Pola vremena sam bio van zemlje, pola... Ljudi su se čudili kad ono... Kako sam prolazio kroz ta mesta gde se bombardovalo, ja sam išao za Nemačku. Odem za Nemačku, tamo budem dan, dva, pa se onda vratim
onda mi oni vojnici ili policija kaže nemoj da ideš tamo, nego idi gde je dim, ali nemoj da skrećeš, jako se ništa ne vidi, idi pravo. Samo pravo idi, znači ako kažeš malo vrludeš, udarit ćeš, kaže, u ovaj nosač mosta ili šta znam. A šta kažu u Nemačkoj? Kad odete na nastup, oni kažu, a ti dolaziš iz one zemlje. Pa šta znam, nisam imao mnogo nastupao u Nemačkoj. Mada sam, recimo, za vreme bombardovanja, ja sam imao veliki koncert na trgu u Minhenu, antiratni. Nisam dozvoljavao naši koji su dolazili na taj koncert, da bilo kakve parole postavljaju ili nečije fotografije velike. Nego je baš koncert bio antiratni. I u Berlinu, kod jednog sportiste koji je organizovao to, isto je bio. I u Beču. Znači, samo protiv rata i protiv agresije. A ne u korist nekog, jel? Kao biste da se okoristi nastupom? Pa, rekao sam... Ništa politika, jel? Znači, vidim da, recimo, ja mislim da u Engleskoj postoji festival lažova. Gde se takmiče, obično sve se takmiče u laganju. Uh-huh. E, tu je zabranjeno političarima da učestvuju. Ozbiljno. Luisa, kako ste u sve to vreme putovali, to vize i ostalo? Jeste čekali pred ambasadama ili ste rešili problem nekim drugim pasošem? 78. sam dobio prvi put radnu vizu za Nemačku. Uh-huh. Ja mislim da. Posle toga, od 82. u to vreme je moglo i bez ikakvih viza se putuje. Da. 82. godine sam počeo da živim u Nemačkoj i 90. godine sam dobio državljanstvo. Pa sad imate oba pasoša ili oba pasoša? A kako je uopšte došlo do toga da živite u Nemačkoj? Kakav je tamo život? Dosadan. Jel dosadan? Nemaju ovo uzbuđenje. Pa dobro, ćemo li nekad živjeti kao sav normalan svet? Pa za nas je ovo normalno. Ali da? Pa to onda... Da se ne nadamo boljim. Pa šta znači bolje? Pa šta... Ja smatram da je Nemcima mnogo gore nego nama. Ja, ajde, utešite malo ovu publiku koja veruje da... Da ne može gore od ovoga. Kako? Inače, pre 15. godina čitao sam u jednom listu tamo. Koja je razlika između Balkanaca i Germana? Kao, Nemci su vrlo lenji narod. Mm-hmm. A Balkanci? Kaže, pa Balkanci su vredni. Kaže, kako to? Pa kaže, lepo. Ali, su Nemci vrlo disciplinovan narod. A Balkanci? Ne disciplinovan. A to je razlika. Mi mešamo disciplinu i rad. Jeste vi vredan čovjek? Jesam. I radan čovjek. Jesam. I disciplinovan čovjek. Nisam. Tam sam htjela kažem, pa vi ste Nemac, ali kad ono ništa od toga. Nisam disciplinovan, ali nadoknadim to. Mislim, ne žale se drugi. To je važno. Ovo je plakat grupe Dan po dan. Da. Ajde, nagradno pitanje za gledaoce, ko je Luis? Između ove petorice. A tačan odgovor je? S Šeširom. S Šeširom. Drugi Slea. A ovo je snimanje sa Emirom. Dobro. Ovo je gde jašem, je tako? I baš se na spotu, ono, vidi se da jašem, nije montaža. Ali baba! A, prititeramo! Biti sedano. Apriti sedano! Apriti bastarda! Opriti! Alibaba! Neđite a www.yol.it. Apriti sedano! Ti si apriranno porte. Samo za kraj, dok ne odemo uz muziku, muzičare, Kusturicu i Tito na kalendaru, ali to spada u jednu od ljubavi, pa zato je izloženo tako ili? Pa to je jedna epoha, jedno vreme. Jedan pečat, tako? Vidimo se.
Nalazimo se onda u Ljubičevu, jel? Da. Ljubiša Stojanović Luis je nadimak dobio još kao dečak zbog uspešnih imitacija Luisa Armstronga. Završio muzičku akademiju u Beogradu i među prvima kombinovao džez sa srpskim folklorom. Luis je poginuo u saobraćajnoj nesreći u 59. godini, a njegova muzika neće dozvoliti da bude zaboravljena. Predrag Cune Gojković bio je jedan od najcenjenijih jugoslovenskih i srpskih pevača, poznat po odmerenosti i otmenosti, kao i promociji pravih vrednosti. Dočekao me u porodičnoj kući u društvu supruge uz nezaboravnu numeru Kafu mi draga iz peci. Kafu mi draga iz peci. Cune, hvala što ste pristali danas ceo dan da vas pratimo, da vidimo kako izgleda vaš dan. Ali ja ću morati tebi da kažem ti. Samo izvolite. Izvolite, sedite. Je li nam vaša draga ispekla kafu? Pa izgleda da će, da sam tu ulogu zamenio. A je li tako? Vi ste kuvali kafu? Ja radim to i kuvam kafu. U ovoj kući isključivo ja kuvam kafu. Znači Lela će nam pevati? Pa ja mislim da hoće i to je vrlo muzikalno. Jako lepo peva. Izvolite. Namestite se, možda pogled da imate ovako prema bašti da gledate. To sve ljuljaščica. Pa da, eno ga tamo, deda namestio ljuljašku, deda sve priprema to kako treba da izgleda za maj mesec iduće godine, kad treba da mi dođe. I jedno i drugo. Odlična vam je kafa, gospođa Lela, ovo je... Hvala. U ovoj kući, valjda poslednjih 30 godina, Cune kuva kafu. Valjda zbog pesme, ne znam, ali... Drugo, ja volim kada mi on skuva kafu, još te to lepo. Uopšte volim kada me neko zameni u kuhinji. Je li to preduslov za dobar brak? Vama je kako, koliko sad, 40 godina? 40 godina. Ma nije, ja, nije to pre 30, ima više toga. U stvari Kamenko kad je prvi put mene svoje vremeno pripremao da budem kockica. Da vodim onu emisiju Kocka, kocka, kockica i onda ja sam bio neozbiljan u to vreme, jurcao hitove, hitovi jurcali mene. A i plus otišli smo iz Ameriku i on je nešto, mislim, u prvim godinama braka došao i slikao kako ja to kuvam kafu u kući. Ja kao zavedem neki red. E, od sad ću ja da kuvam kafu. Na premijera, ali i repriza su bile, tako da on kuva kafu. Ali stvarno volim. Nešto voliš, nego priznam da kuvam najbolju kafu. Evo, ne znam, ta nešto kaže. Odlično, vaša bila. Pa, zato što se me navikao da više ne meri. Žene, obično, koliko šoljica, pa ne znam nešto merim, a ja to, što ona kaže, od tresunke, od oka, ovako. Odokativno. I normalno, malo jaču, pošto oni viču šlogiruša i odmah ona dodaje vodu i tako. Hrabro ste priznali da punite 70 godina života i 40 godina braka. Ne zna se koji je fascinantniji podatak. 40 godina braka u... današnje vreme kad se uglavnom svi razvode i kratko traju na opstaju ili s druge strane 70 godina da čovjek izgleda tako kako izgledate vi? Pa hvala dušo, ja nešto nisam, u punom smislu reči nisam svestan toga. Prvo i osnovno čovjek se pogleda u ogledalu pa kaže ajde, ali ja nemam kriterijum u odnosu na druge moje vršnjake, sem kad ih vidim, ali ja to ne primećujem jer to su ljudi koje ja volim i koji su meni svakodnevno na oku i nešto i ne vodim računa koliko ime je godina, ali dobijam komplimente ovako sa strane, da sam stao, da sam se uvoštio, da sam Dorian Gray, da sam ne znam i ovo i ono. A moguće da je i uslov ovaj prvi, a to je 40 godina predivnog braka sa ovom ženom koja je vodila računa stvarno o svemu i o svačemu. Prvo o deci, stvarala je kult oca kad ja nisam bio tu, pa pošto je po vokaciji inženjer elektronike, ona je sedela i matematika je nije daleko, pa je za ovih 40 godina izračunalo da smo samo 10 godina bili intenzivno zajedno, a 30 praktično rastureni po svetu. Pa je možda i to uslov, jer smo uvijek jedan drugog željni. Znači, naš program danas posle ove dobre kafe počinje Adam, a završava se na snimanju večeras na Ušću. A vaš program, šta je danas na redu za zemljicu? Moj program je danas ceri se plavi paradajz, koga pravim neku... salaticu, kao kavijar ga zovu, to sa
Samo tu treba u tu mleveni paradajz treba staviti orahe, međutim, pošto svi malo patimo od triglicerida, što je rekao naš jedan prijatelj Coka Đođević sa televizije, kaže, neki novi gnjurci u krvi. Da, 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 da. Lela, srećno pravljenje zimnice, da bude ukusna kao i obično. Da, danas ne računaj na mene, ćao. Ja, posle 40 godina braka, Lala Vera. Prijetno, hvala vam. Ko se bavi baštom? Pa zna se ko, Lela. A jel da, nema ja samo vremena. Kao asistiram nešto i pokazujem. A ona jadno sve radi. Ona radi, boga mi, zato pa podelili smo tako funkcije. Pa kaže, pa to je dobra podela posla, yes. Čisto samo upravljanje. Yes. Ja obično parkiram kola ovde, dobre. Na ovom parkingu, koji oni normalno pedantno naplaćuju. A sad ćemo da pitamo ove momke, da s obzirom da je televizija, da nas puste, nadajmo se da hoće. Dobar dan, dobar. Koliko smo vam dužni. Idemo, imamo neko snimanje tamo, pa... Za treći kanal, nešto. Samo mene da pozovemo, da pitamo. E, budite ljubazni, molim. Evo, gospodin Dozovac je ovde na rampi 10, da li može da prođe? Odlično. Ide, gospodin. Imaju snimanje neko ovde, nadam. Ajde, pojte ga zapakom. U redu. E? Mora da patite. Na kako da ne, kažete samo koliko. Mene stalno mešaju sa njim, a njemu viču cune. Ja, pa jer su dva predraga, pa pobrati mi, pa ovo, pa ono. Ja, Bože, pa to je odlično. Evo, gospodin Tozovac ima snimanje, pusti ga. Joj, odlično. Cune, jeste vi uvredite, šta kaže vaša sujeta? Ne, taman posla. Čemu vređanje, Bože moj? Ću mi sad ovdje da se pati. Da, mi idemo sad pravo, sad treba da nas pusti. Ovaj, samo kada on vidi mene sada, a ovaj mu je rekao Tozovac, onda me neće pustiti. Dobar dan. Evo, gospodin Tozovac, ovdje pa će proći. E, hvala lepo. Gospodine Tozovac, on je prepoznao. Odlično, odlično. I ovaj me je prepoznao kao Tozovca. Pa milina jedna, to je fina. Ja obožavam. Da, još samo da sam došao i prazna čaša na mom stolu, iste čaše ti si pila. Mi pričamo sve vreme o porodici, imali smo prilike da upoznamo vašu ženu. Ja sticam srećnih okolnosti, vaša porodica zna me mnogo godina unazad. Ćerke su vam neka moja generacija, to je ona generacija koja je, nažalost, otišla na sve strane sveta. Obično se priča kako je našim ljudima koji su tamo, a vrlo retko se priča kako je našim roditeljima koji su ostali ovde. Kako ste to preživeli? Prvo ću poći od jedne narodne koju sam čuo davno i koju često ponavljam. Bolje da ih želim nego da ih žalim. Tako je, šta da radim. Jedino što imam kompleks, a to je imam usred da sam ja kriv, da sam ja inficirao ovaj celu porodicu tom Amerikom. Naime, 66. godine desio se slučaj. Otišao sam u Ameriku, namjesto da ostanem, koliko turneja traje od 2 meseca, ja sam ostao 3 godine. Dobio sam najlepši poklon i doneo iz Amerike, to je moja Katarina koja se tamo rodila. I tako, zahvaljujući njoj, kad je stasala u nekih 21 godinu, dobila je to državljanstvo, povučeni nogom, svi smo dobili. Tako da one kada su otišle, prvo je starija čerka otišla, pa onda i Katarina za njom. Tako da mi sada živimo pola-pola. Sticajem okolnosti, zahvaljujući tom pasošu mogu da idem bezbrižno, da ne moram da se ponižavam moleći za vize. Ali je jako teško. Još je sad teže s obzirom na unučiće koji odrastaju tamo koje mi viđamo jedan put u 3, 4, 5 ili 6 meseci. A volio bih svako jutro da su tu pored mene. Premda je to jedna vrsta posesivnosti, ali ja ne mislim da sam ja jedini takav deda. Ja živim sa muzikom 52-3 godine od svojih 70 i dan danas kad čujem Oravac ja se naježim, pa se pitam šta je to. Ti, kosmopolito,
koji se naježiš na Moravac. Volim, normalno, da slušam svu muziku ovog sveta, ali moje je moje. Pominjete, ja ti još malo da prošetemo, pominjete mene, meni je to fantastičan ovaj, šlagvrt za ono što me uvek zanima. Znači, pominjete pristojnost kao kategoriju. Pristojnost je nešto što je, rekla bih, naročito u poslednje vreme potpuno postalo pase zbog toga što su oni što su nepristojni, što su glasni, što su pošto poto u medijima postali neko, sad više ništa nije atraktivno. Skinuti se pred kamerama pa na taj način privući gledaoce, napraviti skandal da privučete gledaoce, a vi ste uvek tako pristojni. Baš to. Tanja, hvala dušo, ali i postoje ona jedna narodna. Je li, kaže, što ubi Milisava? Pa i ja da iskočim u novine, jebeš mu mater, kako kažu naši, jel da seljaci, izvinite, evo, to nije ni pristojno, ali da malo i ja razbijem tu famu o svojoj pristojnosti. I sad ljudi normalno boreći se da iskoče u novine, da budu zapaženi, da izađu iz anonimnosti, rade sve i svašta, što kažete, od skidanja ovaj, haljetaka sa svog tela, do guranja prsta u oko, do nepristojnih reči, od strane i naših političara, i umetnika, i sportista, i svega, posebno kada ih oko kamere hvata, onda iznad svega žele da se eksponiraju, ako ne mogu po lepoti, onda po ne znam čemu. I onda, drugi jedan primer, ja sam svojim ćerkama uvijek govorio da na svetu postoje samo dve kategorije ljudi, lepo i nelepo vaspitanih. A pominjete muziku u kojoj ste uživali. Pa kako ste preživjeli tu najezdu turbo folka i tih nota koje su bile popularne, a nisu stvarno za sva vremena ono zašto se vi borite? Pa nisu i žao mi je što sam ostao dosta usamljen u toj borbi. Međutim, vreme donosi svoje. E sad jedino što je tragično što neka vremena malo duže traju nego neka druga. Ovo nam se već dešava punih 40 godina, a počelo je od jednog ustrojstva. Našu narodnu muziku je Carevac modernizovao, doveo je u vrhunski red interpretacije da svet oko nas u našem prvom okruženju pa i dalje sluša taj naš folklor onako kako treba, sa urbanim harmonijama, sa divnim urbanim pevanjem. Međutim, naš narod željan da još dalje ode negde, on je počeo sa kopijama. Prvo, upropastio nas je grčki turizam. Svi smo otišli u Grčku i svi smo počeli da igramo uz pesmu, a posle toga ja pevam: kad bi moja bila ne biti na licu počivala tuga. On igra, kažem: burazeru, ovo nije za igru, samo ti pevaj, nije važno. On i dalje igra. Grk Zorba, jer naviko je. Pa kaže, oni tako rade, jer nije važno da li je to nama primereno ili ne. Mi smo narod koji strašno kopira. Ali kad bi kopirali nešto dobro, hajde da kopiramo tu demokratiju, da kopiramo te radne navike. I to kopiramo. Naši građevinci po Nemačkoj i po Evropi najbolji plaćeni, jer su najradniji. A dođe u jugu, on razbije flašu na drumu. Pusti, ovo je moja juga, ja tamo bacim pikavac kad me vozi neko u Stuttgartu ili u Frankfurtu ili u Minhenu. Nemoj, burazeru, molim te. 100 maraka je kazna. Pa rekao, znam, ono što je, pa to je moja juga, nije važno. Meni je zanimljivo što smo u vašem prestu pronašli intervju u kome ste rekli, onako kao lepa Cunetova slika kako peva, a onda u kružiću Titova slika i u drugom kružiću Miloševićeva slika, a vaša izjava glasi: pevao sam i Titu i Slobodanu Miloševiću, obojica su uživala, razlika u tome što je Tito platio, a Milošević nije. Jeste, Tito je plaćao uvek. Ja sam imao tu sreću da, jeste sreće i s obzirom da je bio šmeker i uvijek je najbolje birao, da budem i ja u tom timu izabranih mnogo puta. Imam čak jednu sliku gde mi čestita kad se vratio sa one velike turneje po Meksiku. Onda je rekao: a ovi, Bože, druže Gojković, da vam kažem samo kako je to bilo idealno, tamo taj Mateos Lopeos, taj njihov ovaj predsjednik, jer tako zvaš, oni svi klime glavi. Da, dobro, znači još mi služi memorija. I tamo je bila neka divna pjevačica njihova, Lola Bertrand. Tak je pjevala, Bože, tu Malagenu. Ja se setim,
pa čekajte, pa i naš Gojković to pjeva božanstveno. Ja da kažem, i mi konje za trku imamo. Ja kažem, hvala na komplimentu. Nisam tako mislio, tato, nemojte tako to odmah staviti ovaj, u tu, tu. Ovaj, ali baš mi je bilo žao da niste pošli sa nama tom prilikom. Da. Mislim se da si hteo, ja bi pošao, nego nisi valjda hteo ili si zaboravio. I uvek bi bilo to da sam doživljavao da me, recimo, i posle ponoći dođe gardijski pukovnik, pozove me da se sportski obučem, ponesem gitaru, da otpevam. Za tu priliku je došao u posetu Inkognito ili Janoš Kadar ili Nasir ili neko. Ja otpevam malo, omi kormar nemle seket, okor tud me hočki voltam neke. Pa onda bi došao Rumun, ja šastan optjet, jam visat je. Onda bi bio Nasir, pa ja onda ajazan, ajazan i tako dalje, jel da? Pa pošto je to bila katice za sve, završim to. Pukovnik me doveze do kući, kaže, oprostite, ovo ste zaboravili, no koverat. Aha. Fino, ja dođem kući, pogledam normalnu kovertu, pristojna suma i sutradan odmah odem u poresku upravu, jer u to vreme bilo ganjenja, ne znam da li se sećate, Aca Matić je sve nas tamo platio, bio godinu dana u zatvoru zbog nekog poreza, jer estradni umetnici nisu plaćali poreze, ja brže bolje u... kod načelnika poreske uprave, kod dobio sam lovu na ruke, ha, ha, to čekamo, ko je platio? Rekao bi, izvolite, on na kovertu maršalat, ne znam, kabinet maršala, ne znam, on. Čekajte, druže Gojkoviću, pitam, ne, pa rekao, evo, ko mi je platio, dobio sam novac na ruke. Ma ne mislim, a šta misliš? Piši ili nemoj da pišeš. Dobro, dobro, hvala, lepo, upisat ćemo, međutim, normalno nisu upisali. Lepo ste pocrnili za popodnevno snimanje. Jeste. Žive emisije. Mora da smo vas jako umorili. Nadam se da nam gledalci koji će gledati emisiju neće zameriti to što ćete biti malo umorni večeras. Pa neće. Ja mislim programu. Da televizija to popravi šminkom. Ja nikad nisam voleo da to uradim, ali ovog puta ću morati malo deblju šminku da stavim da ne vide podočnjake. Ali pre nego što to uradimo, idemo na jedno sasvim specijalno mesto. Danas nam stižu košarkaši, pa da idemo da ih dočekamo. Jedva čekam. Jedva čekam da vidim tu decu moju, ta zlata moja. Ponosim se. One, evo jedno TV lice s kojim ste želeli da se upoznate. Mi smo jedno bili zajedno. Zajedno smo. Voditeljima. E sad, ja ću verovatno, zahvaljujući satelitskom programu, imati ovoliki broj gledalaca kraj malih ekrana. I više. Imam jednu želju, da ti tvoja medna usta bar jednom poljubi. Imam jednu želju, da ti tvoja medna usta bar jednom poljubi. A na sve nikada i sna ne probudi.
što odete da radite posao. Da vas se zahvalim što ste danas pristali ceo dan da budete s nama, iako vas čeka teška živa emisija. Hvala i vama da ste me pozvali, da? Evo vidite, piše u scenariju, voditelj, Predrag Ž. Tozovac, uključenje. Odlično, znači, može da se desi kao papagaji što rade, pa da kažem, vaš voditelj je Predrag Živković, pardon, Tune Gojković ili Predrag Gojković, tako dalje. Sve hvala to... šala, kako da ne. Niste temeljica, hvala vam i jedva čekam četvrtak. Hvala i vama, kamermani, tonci, da ste mi živi i zdravi. Danas družiti se s vama je bilo predivno. E, baš vam hvala. Predrag Gojković Cune je tokom karijere duge 67 godina otpevao je mnoge neprolazne hitove zbog kojih neće biti zaboravljen.